9 sati i 22 minuta, razlog što malo kasnije počinjemo ovaj naš razgovor jeste što smo imali objeman materijal da se pripremimo uči ovog razgovora. Sa nama je Slobodan Stojićević, direktor Poljoprivredne škole sa domom učenika Sonja Marinković, Požarevac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan ili dobro jutro, pošto je ovo bilo nedremenje, ali tako? Jeste, da, bolje, ali bolje da mi bolje vas našao. Da, da, već smo prošli jutro, a znam da ste vi već dugo na nogama, pa, tako dobro. Da. Da, da, svodno posla. Kada bismo lako mogli da definišemo u nekoliko ili u jednoj rečenici šta je sada aktuelno u poljoprivrednoj školi, on šta najviše okupira menadžment na čelu sa direktorom ovih dana, da li je to kraj školske godine? Pa dobro, nije kraj školske godine, ali definitivno približavamo se. Eto, nastupio neki praznici, imamo neku malu pauzu. Bila su studentska veća, treći klasifikacioni period je završen, što kaže, pripremamo se za tu neku maturu. Umeđu vremenu imali smo pilot probnu maturu, učenici četvrtog razreda su radili to manje ili više uspešno, s obzirom zato da nije bilo povezi, tako je, odradili smo to čisto eto da uradimo neki protokol da bismo mi, dežurni profesori i školska maturska komisija, na čelu eto sa mnom, sa sekretarom školske maturske komisije, da uđemo u to, jer za dve godine nam sleduje baš takva prava matura. Mi smo radili maturu, pilot maturu opšti deo, stručni deo smo išli, poslali smo kolege da malo vide gore bilo u Futogu, jer naš smer nije odabran za stručni deo mature, ali sledeće godine ćemo da prođemo kroz ceo proces i nadamo se da to neće da bude opterećujuće za maturante 2023-2024. jer onako imaju obiman jedan zadatak, jer su tu i matematike, i srpski, i stručni ispiti. A vezano za ovo pitanje šta se dešava, pa mnogo toga, mislim, onako škola nije samo škola, onako polivalentni smo, znači obuhvatamo i onaj dom učenika naš, obuhvatamo i deo ekonomije gde se nalaze obradive površine, plus taj deo neki stočarstva i proizvodnje, tako da mnogo obaveza, mnogo, mnogo stvari. Radimo čak i taj marketing škole, verovatno je tematika ta vezana za upis današnjeg dana i naše emisije. Jer evo, ja ću samo da se podsjetim i vas i mene, mislim da smo nedremanje prvi put na jesen, bilo je naša prva emisija i ovako da sam bio prvi gost s tima. Jeste, s tima, da, se, ovako, da, zahvaljujem sezone, se. Da. Da, otvorili smo sezonu, hvala vam na tome, hvala vam na još jednom gostovanju. Mnogo, mnogo stvari se dešava, desit će se u narednih mjesec, dva dana, pa možemo da, evo, ako postavite mi neko konkretno pitanje, da se vežem za nešto, jer mogu da lutam u rečenicama. Jasno, jer pa puno se to toga dešava. Moje pitanje bi negde bilo i na osnovu ovoga što ste upravo rekli, negde, ispravite me ako grešim, ne znam da li iko ikada tražio taj podatak, ali čini mi se da je poljoprivredna škola na najvećoj površini od svih škola, srednjih škola. Pa dobro, dobro, dobro pitanje, da, da, da. Pa uopšte školsko dvorište jeste na najvećoj površini, znači gore imamo neki 60 ari doma učenika, fizički smo odvojeni. Dole imamo preko 3,5 hektara, znači samo parcela gde se nalazi škola, plus obradive površine, da sad pričam da je to obradivih je 55, na papiru je nešto više jer imamo to neko šumsko zemljište. U okviru škole svašta, onako dvorište, jedan park, jedan lep uređen park. Eto, kad ste već to spomenuli, ideja je jedna dobra potekla, hoćemo da dovedemo ljude u školu. Znači, taj neki prizvuk ranije, ljudi, mnogi ne znaju da je poljoprivredna škola koji žive u gradu, ja sam to pričao možda i tad jesenas kada smo to potekli, evo ideja je sasvim dobra, probat ćemo sad kada krene ovo lepo vreme, subotom i nedeljom za ljude koji dolaze u naš park koji je, neću kažem onako, relativno dobro, sređen, lep, jedan od tih nekih parkova koje treba da se posete vikendom kada oni izvedu decu, da li su to mame sa bebama, bake, strine, tetke, tate, pa da, naravno, zašto da ne dođu, ima školskih igrališta, znači za fudbal, mogu da voze biciklu deca, mogu da se igraju, s obzirom da hoćemo da uradimo još dve stvari, a to je da napravimo jedan padok i da ubacimo konje, to ja pričam već duže vreme, sad nam je taj neki projekat onako izvestan, to se nadam da ćemo da realizujemo do jeseni, da mogu da nahrane neku životinju, srušimo tamo neke objekte gde se nalaze ovce, pa opet da mogu da priđu, ostaćemo malo nekog kukuruza okrunjenog, ali kad oni dođu, ako se dete igra, vozi biciklu, trči, ne znam šta već radi, da taj neko ko je došao da može da popije jednu kaficu i jedan sok koji napravimo u našoj radionici, a to je prirodni sok, ja ću baš i da ga navedem kako se zove, to je imunosok koji je napravljen između ostalog od cvekla, aronije, šargarepe, jedan od tih sokova. Domaći proizvod. Tako, nek bude, eto, uz sok jedan gratis kafica, da ljudi malo sednu, imamo klupice, lepo vreme, samo neka bude, imamo i hlad, neke od onog drveća u parkiću i eto, čisto da približimo školu ljudima, ne samo okolini, nego kogod dođe, a ima dobru volju,
da se malo i zadrži. Da, i mladim ljudima, ovoj deci, da ne kažemo sada, to je možda i prilika da regrutujete neke nove učenike koji će, eto, igrajući se tu na tom mestu, shvatiti koje sve uslove ima poljoprivredna škola. S tim u vezi, oni koji su već tu blizu da se odluče kuda dalje posle osnovne škole, hajmo malo na tu temu, da im kažemo šta sve škola ove, odnosno sledeće školske godine nudi. Pa, upis je sličan, znači da ne kažem bukvalno isti, nešto malo, ja ću kažem, nije to kozmetički, ali izmene, imamo tri, doći ću do izmene, imamo tri četvorogodišnja profila, poljoprivredni tehničar, veterinarski tehničar i prehrambeni tehničar, to nam je znači plan upisa i odobreno je, znači eto i od strane. To je četvorogodišnji. To je četvorogodišnji. Imamo četiri trogodišnja, to su kombinovano odeljenje, dva puta po 15 učenika, pekar, mesar, operator u prehrambenoj industriji i cvećar, vrtlar. Naravno, mi znamo da taj upis nekako baš onako je, da kažem sa odnosom brojem dece koje treba da upišu, to je nekih 150 učenika, mi ne možemo baš da ispunimo, da ispunimo sve. Ove godine jedna novina u odnosu na prošle godine, jer su kompanija Bambi je konkurisala pri Privrednoj komori i registrovala dualno obrazovanje, tako da ćemo u ovoj godini da tih 15 operatera u prehrambenoj industriji ove škole ima po dualu. Što je između ostalog dobra priča ne samo za školu, ne samo za Bambi, nego i za lokalnu zajednicu, znači da ta deca bukvalno ako završe našu školu budu regrutovani, u stvari u slučaju da žele, naravno a već su obučeni kroz tu praktičnu nastavu da definitivno mogu da počnu da rade, da. I mislim da je to jedno onako zaokružena priča, zato je dual i inače postoji. Dual smo imali prošle godine i u prehrambenim tehničarima, sada Bambi nije konkurisao, ali dobro, vidjet ćemo. Tu nam nekako ta dva smjera nam se delimično negde poklapu, iako jedan četvorogodišnji, jedan trogodišnji, ali potrudit ćemo se da formiramo sve i da kažem sav naš marketing trenutno ide prema tome, onako, a dobro to radimo, bar mislim da imamo neki dobar pravac u tom marketingu, negde nam tu nedostaju neke financije, hteli smo da radimo novi jedan sajt, ali ostaćemo za sledeću godinu. Da, ne sumnjam da postoje milion planova koji samo čekaju da, trenutno da se realizuju, kao ovaj padok, evo to sad prvi put čujem i zaista ono ko već sad zamišljam da ne samo ljudi koji žive u okruženju poljoprivredne škole, već onako, aj sad narodskim rečenom da kažem, onako zapuca Boga mi iz drugih krajeva da vidi tamo. Zašto da ne? Pa to jeste poenta. Što više ljudi, nije poljoprivredna škola nekako sama za sebe. Jeste da ona ima cilinu. Nismo mi samo, eto, kao mi neki radnici tamo ili ne znam, rukovodstvo ili učenici. Znači, poljoprivredna škola mora da bude otvorena za svakog čovjeka koji želi da dođe da vidi. Da li je to vezano za, ne znam, sad je to konkretno upis, da li ima dete koje će možda, ne znam, šesti, sedmi razred da dođe? Ne. Ja hoću u poljoprivrednu školu, znači ja, mislim, eto, neke ideje, između ostalog su i moje neke od ideja, da dođemo do toga da približimo školu, znači da li je to samo, znači ono, ja kažem od Kostolačkog puta, pa dođite makar vi, ili da dođu ljudi sa strane iz daleka, tako svejedno je, samo da vide šta je to. Zašto prizvuk poljoprivredne škole godinama je taj, ako deca su sa sela, između ostalog, pa sad dolazimo u poljoprivrednu školu, pa je to ne znam šta, pa obično mogu da koristim neke dve reči koje obično kažem. Prljavo je i ne miriše kako treba. Ne, nije. Kada neko dođe, jao, pa vi imate i ovo. Jao, pa nismo znali. Pa naravno da niste znali. E, zato mi treba da otvorimo školu prema svima. Dalje, ali ja bih to volao ipak ono fizički. Dođi, jasno, vidi, svojim očima. Pa ću da kažem, ja od malo pre pomiriši. Mislim, dođi, vidi, pomiriši. Pa zašto? Pa da, zato što ima i cveća, ako znaš kod toga. Da li su to sad naši kapaciteti u smislu radionice za preradu voća i povrća, koja je formirana fenomenalno, gde mi radimo i proizvodnju. Imamo i sušaru sad, evo najnoviji proizvod koji smo juče izbacili, moji kolege, profesori konkretno, je čips od jabuke. Ja sam ga probao, fenomenalna stvar, znači ja sam ga negde koje pravi ili ne znam iz inostranstva, koje donosio neke škole iz Slovenije, ja tvrdim da ovo je naš bolji. Makar ono što sam ja juče doživio, u smislu da sam probao. Imamo pekaru koja proizvodi, znači te proizvodne pogone, sad da ne pričamo gore o stočarstvu, delu ekonomije, da je poljoprivreda, stočarstvo, veterina i svašta nešto. Tako da ipak treba doći, treba vidjeti, treba doživjeti školu. Da, sad u sklopu toga i te priče i tog poziva, hoće li biti posebnog dolaska vezano za, kako se to već kaže, otvorena vrata, da imate za cilj da prikažete budućim učenicima, tako, šta ih čeka? Mislim da je ovo treća godina. Ideja jeste potekla pre tri godine i realizovala se baš iste godine. 14. maja
organizujemo otvorena vrata, svi učenici osmog razreda, čak i neko koji je sedmi razred, zašto da ne, može da dođe, napravit ćemo jedan, tako reći, otvoreni poziv za baš ta otvorena vrata. Sve škole iz Požarevca dolaze obično i plus nešto škole iz okoline, gde mi eto između ostalog nešto finansiramo. A mogu i individualno da dođu? Mogu bilo ko tamo posle, znači kada neko dovede dete osmi razred, dovede i mlađe dete šesti. Tako je, da. Tako da dođu i roditelji između ostalog. Jedan lep obilazak ih očekuje. Da, naprimo jedno 7 punktova, koliko se, ja sećam, prošle godine bilo 7, da li ćemo sad to da proširimo? Znači, krećemo, između ostalo, spomenuo sam pekaru, radionicu, laboratoriju, deo gde je poljoprivredna ekonomija, veteranska ambulanta, tako da deca obiđu celu školu. Na svim punktovima se nalaze profesori koji nešto malo pričaju, objašnjavaju, tu su naša deca, tako da provedu jedan lep dan. Jedan štand je Bambijev i sada ćemo da što kaže, u saradnji sa Privrednom komorom, jer između ostalog sarađujemo sa njima i taj Duale, imaće jedan njihov štand, na kraju tu postoji neka nazvaću lutrija, nagradna igra, deca dobiju po nešto od naših proizvoda, zašto? Pa neka se sećaju da su bili. Neka ih jedan privezak seti da su bili u poljoprivrednoj školi, jedna olovka ili šta god, definitivno. Ja ću da kažem nešto iz ličnog iskustva. Moja ćerka je bila prošle godine, nije upisala poljoprivrednu školu, upisala je gimnaziju, ona bi ponovo da dođe na promociju u školu. Tako je sa drugaricom koja je osmi razred. Tako da ima smisla da oni to vide. Znači ne samo dođi, vidi, pomiriši, nego dođi, vidi, pomiriši i degustiraj. Degustiraj pa između osnovu, da, pa se vrati ponovo. Jasno. E sad, govorići o infrastrukturi, ona već, da tako kažem, kada je u pitanju poljoprivredna škola, navikli ste. Građanstva se uvek nešto sve dešava, nešto dograđuje, doziđuje, kupuje je od mašina. Poslednji primer jeste zaista reprezentativni objekat, odnosno dogradnja već postojećeg doma učenika. I to je, sledeći po fotografijama, ja sam rekao malo pre, nisam bio, ali zaista da mi je neko kazao, vidi što sam bio u resortu na Azurnoj obali, rekao bih da, verujem ti iz prve, jer zaista ono izgleda neverovatno. Kada, odnosno ne kada, već u sledećoj godini očekuje, školskoj godini očekuje prve stanare. Da ću detalje. Pa projekat je, mislim, napravljen 2014. bar mislim. Sačekalo se malo, zašto financije su uvek problem i među ostalog obrazovanju, treba pronaći financijere, u ovom slučaju to je bila Svetska banka preko Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, i iskreno reću vam i cifru, što je onako malo velika je cifra, 1.040.000 evra je ušlo u dom učenika, rekonstrukcija je rađena i adaptacija. Izvinjam se. Dobili smo puno prostora korisnog, znači jedno je dograđena kuhinja, ne samo što je dograđena, nego je proširena. Postoji tu, pošto smo u sistemu HACCP-a, HACCP-a, kako god, neko mora da zna o čemu se radi, proizvodnje između ostalog i prijem hrane i tako dalje, znači komplet su prostori tako napravljene da nema tih kritičnih tačaka u dopremanju hrane, u odlasku hrane. Planski je da sve. Bukvalno tako, pa to je sertifikat, to mora tako da bude. U okviru toga su dve radionice, nisu opremljene, ali moram da ih pomenem. Zašto? Jer nam to oplemenjuje tu praktičnu nastavu. Radionicu za preradu voća, izvinja se, radionice za preradu mleka i radionice za preradu mesa. Sada ćemo da se bavimo i opremanjem njih. Kažem, proširena je kuhinja. U drugom delu imamo konferencijsku jednu salu, znači savremenu. Tu je klub za učenike, napravili smo jedan klub za zabavu, to je, spomenuli smo malo pre u onom neformalnom razgovoru. Zašto? Pa hoćemo da deca se prijatno osjećaju tu. I u gornjem delu postoje sobe. Sobe su izašle iz onog standarda, moram da priznam, iz kog standarda, pa tog učeničkog. Znači, trokrevetne su sobe, što daje jedan komfor, svaka soba je sa kupatilom. Opremanje tih soba, pošto je stari deo već opremljen, znači nije diran, deca su useljena već nakon otvorene objekta i sada čekamo deo nameštaja za te nove sobe. U realizaciji je javna nabavka, mislim da je do 30. marta odrađena i sad je, ja se nadam da ćemo to sve lepo do juna, jula da sredimo, da opremimo i naravno pošto nam je konkurs baš tad u junu, julu, mi ćemo nekih 208 učenika imati ukupno od 1. septembra. Što u poljoprivredne škole, ono što nije iz poljoprivredne škole, znači upisujemo i decu, da kažemo najbolju decu iz drugih škola. Da, to je inače manje bio i ranije, vi ste to i ranije radili. Naravno, zašto ne? Dobro, opet kažem, zaista i to donosi reprezentativnosti poljoprivredne škole, taj novi, odnosno dograđeni objekat, i sam taj deo tulbe bio onako izuzetan, dodatno ste ga, moram da kažem, ulepšali, pa bi on bio lepo da poseti kada, a i ako može, ne znam, da dođu ljudi i na taj deo. U toku otvorenih vrata, šta smo
dogovorili, znači dan je 14. maj i to će biti u okviru škole, ali dve nedelje, znači da li će to biti od recimo, ne znam, da li je 7. maj vikend ili tako dalje, dve nedelje, 10 radnih dana, dom će biti otvoren da primi roditelje, moguće, znači roditelje budućih stanara, učenika, učenika škole, stanara doma, učenika škole, tako je. Znači tih 10 dana roditelj dođe, otac, majka, nije ni bitno, znači na ovaj rodbina mogu da dođu sa detetom, dobiću sve što je doma učenika, dođu između ostalog u sobu, vaspitači će ovaj biti sa njima, zajedno postoji dežurni vaspitač koji će da ih provede, da li je to kuhinja, da li je to da pogledaju onaj celokupno dvorište sa ovim sportskim terenima, biblioteku, učionice. U svakom slučaju 10 dana smo rekli da će da budu, znači dani otvorenih vrata su u školi, to je u stvari jedan dan, a u domu učenika 10 dana, znači ljudi mogu da dođu da obiđu. Zašto? Pa ja bih kao roditelj bio da kažem zainteresovan ili radoznao na kraju krajeva, ili da roditelji su malo i uplašeni, pogotovo kada deca, to je taj neki treba da žive sam period, bez tako je, osamostaljivanja, zašto? Pa da znam gde mi dete ide. Jasno. I onda da vide kakav je sistem koji funkcioniše, da znaju da imaju neku sigurnost, pa naravno da postoje onda, pravila, naravno, tako je, da taj bojazne neki koji bi roditelji imali, da ih otklonimo time da kada pogledaju i obiđu školu i dom učenika, da nema, da je sigurnost onako na najvišem nivou. I mislim da je najbolja preporuka to što zaista ne pamtim da je ikada bilo ikakvih problema vezano za boravak u domu. Deca su deca, da izvodaju pravila. To su podrastanja, naš je posao tu da se malo bavimo, pa imamo možda i po neku kaznicu i po neku vaspitno-disciplinsku meru, ali ništa što izlazi iz granica, da kažemo, baš tog nekog dečijeg učeničkog ponašanja i odrastanja. Apsolutno, ovo kažem zato što sam privilegovan, jer sam kao predstavnik medija imao prilike da pogledam tamo neko ko nije vezan za poljoprivrednu školu, i zaista bih volao da svi sugrađani mogu nekad vidjeti kako to tamo lepo je. Pa dobro, sad mi smo otvoreni u smislu možda neka lutrija, ali da, ali ne možemo da... Ipak je to zatvoren sistem, znači, kažem, otvoren ćemo se samo tad zbog roditelji i dece, ali tamo posle ljudi dobre volje, kogod hoće može da dođe da pogleda dom i tamo, naravno, zašto da ne. Lep, hvala Slobodan na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Verujem da smo pomogli i ovim razgovorom one koji se odlučuju sada kada, odnosno kuda ići posle osnovne škole, i da, eto, im još jednom kažemo, pravi izbor jeste poljoprivredna škola, i da je to tako, već kako beše 14. maja. 14. maja, da. Ja moram samo, imam još jednu rečenicu. Naravno. Ja volim ovako, prijatno mi je ovde, pa volim da se opustim. Saša, sa tobom i uopšte u ovoj emisiji na Hit Radio. Hvala vam u svakom slučaju. Samo da se vratimo nekih nepunih mesec dana. 25. do 27. marta bilo je kod nas republičko takmičenje. Udruženje, zajednica, ministarstvo i škola su organizovali. To je proizvodnja i prerada hrane. 4 discipline, u stvari 4 profila su se takmičila. To je teorija bilo ili? Teorijski deo, znači test se polože jednog dana, znači to je bilo 25. test, 26. je bilo praktični deo, praktičan izrada praktičnog rada ili zadatka. Tako da su tu bili pekar, znači treći stepen, mesar, operator u prehrambenoj industriji i prehrambeni tehničar četvrti stepen. Podneli smo 3 prva mesta, u stvari 3 prva mesta smo ostvarili u Republici, jer mi nemamo ona opštinska okružna takmičenja, zajednica obuhvata sve poljoprivredne škole, tako da smo, pekar nam je prvi, mesar nam je prvi, operator u prehrambenoj industriji je imao maksimalan broj poena devojčica, tako da od 4, da kažemo, takmičarske kategorije ili 4 obrazovna profila, mi smo pobedili u 3. Nedelju dana nakon toga, veterinarski tehničari u Futogu, naše dete je bilo drugo od 20 i nešto škola, tako da pa treba se pohvaliti, moramo ovo reći, deca su nam kvalitetna onoliko koliko smo i mi, između ostalo koliko možemo da ih animiramo, startuju da uče. Iskreno da budem, nisam se nadao ovom uspehu, što kažete, u mojoj prvoj godini nekog rukovođenja školom, jedan ovakav izvanredan uspeh, mislim da ni jedna škola onako poljoprivreda nije ostvarila to u nekom trenutku. Ja sam srećan, prezdoljen, s time je zahvalnost i kolegama koji su vodili i koji su bili učestvovali u tim takmičenjima, mentorima naravno, a pogotovo i toj deci koja su stvarno dala svoj maksimum da predstave dobro školu, i eto, zaslužili te medalje, te pehari, te diplome, tako da smo izdigli školu, evo, u ovih mesec dana izdigli školu na jedan malo viši nivo.
ali deca su tu uradili. Apsolutno, da, i neka to bude podstrek za njihove vršnjake i one koji tek dolaze da je dostignu i nadmaše taj uspeh. Sigurno sam da će imati potpunu potporu u nastavnicima i mentorima njihovim. Hvala još jednom, eto, čuli ste, naravno mi ćemo govoriti o ovome još, govorim o pozivu na posetu na poljoprivrednoj školi u sklopu otvorenih vrata, da bićete obavešteni o tome, zaista ne propustite da prošetate gore, vidite kako sve to izgleda. Sa nama je bio Slobodan Stojićević, direktor poljoprivredne škole sa domom učenika Sonja Marinković Požarevac. Direktor, još jednom hvala i veliki pozdrav za sve nastavnike i naravno sve učenike. Hvala vam. A mi nastavljamo jutarnji program muzikom, narednih 15 minuta koje sečemo posle vestima, a nakon toga redovni program Hit radija. Vidimo se, čujemo sutra u 7:30.